Nastavlja. Mogu ja? Šta me izgrao? Čepaš? Ne, hoću Rekao da ga prijavim. Evo me pas da ga mapi ne bi isprošao. A? Sam rekao da mu ne pas da ga mapi ne bi isprošao. Nije. Mora biti vas bez hita. Okreni se! Još! Luka Mlaček mu nije ni roku. Mlaček, još! Imaš beka! Mlaček, Polić! Imaš! Bravo! Ovo je sam desio. Samo pazim.